preko Kosova hoće da sruše celu Srbiju. I to nije daleko od istine, iako ću vam govoriti da su najmoderniji, najbolji oni političari koji će sa oduševljenjem da prihvate nezavisnost Kosova, a da pri tome Srbija ne dobije ništa za uzvrat. Ili da dobije lepu priču u 3 meseca u zapadnim novinama, pa da završi kao Zoran Zaev sa pričom o Prespanskom sporazumu. Tako da danas ne zna čovjek šta da radi sa sobom, jer neće da mu otvore pregovore, zato što više ne znam ni sam pravo da vam kažem zbog čega. Niti postoji racionalno objašnjenje. Nije Bugarska samo blokirala te pregovore? Pa kažu da jeste, a ja imam ono narodnu i na tarabi piše, pa se niko ne zaleće. Tako da, kad mi neko kaže da jedna mala zemlja blokira nešto, ja slegnem ramenima i kažem da, sve smo vas razumeli.